Fuj, koliko ima smeća ovde. Ovde kao da nisu godinu dana čistili. A još i prašine je puno. Devojke, pogledajte šta sam našla. Hajde da vidimo šta je u ovom sanduku. Opet neko staro smeće. Fuj, šešir. Možda tamo ima nešto zanimljivije? Pogledajte, ne znam šta je to, ali izgleda super. Pitam se šta je unutra ove knjige. Hajde da vidimo. Oho! Gledajte. Devojke, očigledno moramo da dodirnemo ove mehuriće. Jau! Šta? Gde smo mi? Šta je to bilo? Wow! Gledajte! Izgledamo kao prave sirene. Dobro jutro svima! Hej! Šta je ovo? Zašto je ovde sve zaraslo? Ne razumem. What? Da li je to uticaj mog novog izgleda? Jo, kako hodati sa ovim repom? I još i ovo lišće svuda. Strašno! Fuh, moram odmah da se umijem i da sklonim ovo lišće. Fuh, sad mi je malo lakše. Oho! Gledajte šta sad mogu. To je pravo čudo. Super! Sad ću izgledati još lepše. Wow! Moj novi izgled počinje da mi se sviđa. O ne! Samo što još uvek ne mogu da hodam. Kakav lep san. Čudno, šta to miriše? A, požar! Kako se to moglo dogoditi? Da li je to zbog toga što sam sada sirena? Moram odmah da ugasim vatru. Hitno! Još malo. Da, to je to. Dobro je. Šta se dešava sa mojim rukama? Wow! Nisam znala da mogu tako. Joj, kako je teško stojati. Još nisam navikla. Šta je ovo bre? Konačno sam uhvatila ravnotežu. Vatra je svuda. Ja, dan je tek počeo, a ponovo moram da gasim vatru. Pa ja sam sirena, a ne vatrogasac. Šta se dešava? Jesam li u vazduhu? A? Juj! Nisam mislila da ću biti prva na svetu leteća sirena. Ali sad mogu upravljati vazduhom. Ovo! Čak i male tornade mogu da pravim. Super! Samo što mi se uopšte ne sviđa moja ravna kosa. Tako je! Zašto je ne bih sama uvila? Wow! Kakva sam ja lepotica! Najlepše sirene na svetu! Jao, šta je to? Dobro jutro, svet. Tako sam slatko spavala. Hej, u čemu sam to? Uj, kako odvratno. Kao da su me izvukli iz morskog dna. Ali nema veze. Brzo ću popraviti svoj izgled. Da, sad sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. A! Joj! Kako
uopšte stajati na tom ribljem repu? Eto, džabe sam sušila kosu, morat ću to ponovo da radim. Ispade da je teško biti sirena. Da, da, snimajte nas dok vam dozvoljavamo. Devojke, izgledate nerealno. To si u pravu. Tako je, prijateljice. A mi smo najlepše. O, zvono. Sirene moraju da idu na čas. Hajde, devojke, idemo. O, ne! Mrzim taj rep. Ajoj, tako ste lepe, ali mnogo smotane. Otvaraj se, hajde. Glupi ormarić. Nemam dovoljno snage da ga otvorim. Tako je, znam šta će mi pomoći. Ponekad mi moje nove moći baš pomažu. Cool. Baš mi se sviđa. Ups, ali malo sam preterala. Trebao mi je samo moj ormarić, a ne svi ostali. U redu, samo sam htjela da uzmem svoj dnevnik. Odlazim. Ćao, Kventine. Nadam se da ti neće smetati ako sednem pored. Svejedno mi je. Moj omiljeni cvet umire. Vidi, latica skoro nije ostalo. To nije dobro, ali mogu ti pomoći. A vidi, sad je tvoj cvet ponovo postao lep. Oho! Lili, ti si prava čarobnica. I to nije sve. Mogu još nešto. Wow! Lili, nisam ni sanjao o takvoj lepoti. Cool. A šta još možeš da uradiš sa njim? Yeah! Također mogu da uradim da te uviju u grane tvog cveta. Ovako. Jao, to je već previše. Plašim se. To je to. Svaka mi čast. Pa ne bih tako rekao. Nije mi udobno. Dosta, Kventin. Prestani da me ometaš. Moram da učim. Ćao, Sofi. A, odakle voda tu? Zdravo. O, šta je ovo? Obožavam ovu pesmu. Momci, zašto ste svi tako pobijeni? To je sve vode na podu. Da li možda znaš odakle je tu? Voda? Nisam namerno. Hej, to nije razlog da me izolujete. U redu, slažem se. Ova tablica će pomoći da spasim mnoge živote. Subscribeujte Multido da ne propustite nove zanimljive i originalne challenge. Pišite u komentarima koja sirena vam se najviše dopala i čije moći biste htjeli da preuzmete.